ima pametnih i vrijednih ljudi, poput Dragana Vuletića, koji se s pravom ponosi svojim hotelom Zlatnik u Zemunu. Nije lako biti u Srbiji privatnik, još je teže u ovo vrijeme krize, ali Vuletić je među rijetkima koji ne kuka, ne žali se, radi. Za ovih 10 godina imamo negde oko 100.000 gostiju iz celog sveta, ali bukvalno iz celog sveta, i mogu da kažem da imamo negde oko 42 do 46 zemalja mesečno. Ljudi iz 46 zemalja? Zemalja mesečno. Ja sam bio sad u Pragu, bio sam ljubomoran, jer nisam video ni jednu kesu i ni jednu flašu, nisam video, verujte, prašinu na ulici, nisam video neošišanu travu. Pa ne moramo da čekamo gradsko zelenilo, možemo i sami da sredimo ispred svojih dvorišta, ispred svojih kuća. Evo na kraju krajeva, pogledajte moju Slavonsku ulicu, na čega liči moja kanta za smeće i u ružama. Za domaće ljude, srpski specijaliteti, za strance po njihovome, losos, tibon, riba, ali uvijek doda nešto s Balkana. Paprike sa sirom i kajmakom, ajvar, pinđur, šopska salata i tako dalje. Koliko ljudi znate iz vaše generacije ili mlađe koji će uraditi to što ste vi uradili? Pozvaću stručnjaka, makar i stranca, da me nauči da poslujem bolje. Mislim da u Srbiji trenutno nema niko da sam ja prvi. Ali prvi sam bio i u Zlatniku, bio sam prvi u ribljem restoranu. Kad sam 96. riblji restoran otvorio, doveo sam kuvara iz Italije, koji je bio prvak Italije i, verovali ili ne, plaćao sam ga 1000 maraka dnevno. Kad mi je rekao Via Regio 1000 maraka dnevno, nisam sebi došao, jer naši najbolji kuvari koji su radili na Belom dvoru imali su 3.500 i 4.000 evra ili u Interkontinentalu maraka. Kad mi je rekao 1000 maraka, ja sam mislio da on želi da me odbije. Kad sam ga doveo ovde, on je pravio 15.000 dnevno prometa i bio je najjeftiniji kuvar u to vreme koje sam ja doveo. Evo, to je moja mama, ta mala devojčica od 2 godine, ove slika iz 1922. godine. Moja baba, deda, pradeda, ujaci moji i moje tetke u Ivanjici. Pita me jedan, moja mama, kaže, vidim sve crne limuzine na ulici, kaže, jel ti njih nešto tu počastiš? Ja kažem, da, kako da ne, ja njima račun, oni to plate. Ja hoću malo da je dignem na adrenalin, da je malo naljutim. Ona kaže, sram te bilo, nisam te ja tako učila. Počasti da ti njih, pa ćeš da vidiš kako će ponovo da dođu. Ne liže krava tele što ga voli, nego i on u nju neki put da lizne. Maline beru Rumuni, beru Bugari, beru ljudi iz, ne znam, iz Bosne, iz odakle dolaze. Nema niko da obere 30 evra dnevno. Aman, aman ljudi. Pa moramo da radimo. Težak rad je stvorio čoveka. Mada ovi sad u demokratiji kažu, rad je stvorio čoveka, a ne rad gospodina. Tako da mislim da se svi drže ove druge teorije i teze, ali nije dobra. Morat će to da izmene. Ja sam u Srbiji naučio bolje džabe ležati nego džabe raditi. Ne, kaže sinko. Kad džabe ležiš ceo dan, kaže, ne volite ni tata, ni mama, ni sestre. Svi kažu, izađi bre iz kuće, idi šeta, idi negde, traži neki posao, radi bre nešto, sram te bilo. A kad radiš džabe, neko će da te vidi pa će da kaže, ovaj dečko vredan, pametan, dobar. Ajde da ga zovemo, doći će, pomoći će i zaradit će neki dinar. Prođe jedno izvesno vreme, ja kupim kamion, stoji kamion, stojim ja. Ne znam šta treba da radim sa njim. Čujem da jedan moj prijatelj pravi kuću negde tu iza Beograda. Ja ga zovem, ajde reku, molim te, budi dobar, da ti bacim jednu turu da me vidi supruga i majka, da nešto sam bitan, da nešto radim, da sam sam sebi, da upalim taj kamion, da se pokažem, da sam... Pa kaže on, ajde, nema problema, već je neki mart mesec, nije bilo za rad, još onako kiša, lapavica i tako. I odim ja natovarim tu turu peska, nisam krenuo kilometar, zaustavi me čovjek i kaže, jeli majstore, gde voziš tu turu? Prako vozim tamo negde u Sremu. Jel može navolu? Jedva čekam. Koliko tura? Rekao, 60 dinara. To je bilo 77. godina. Pa kaže, oni svi po 80. Ma ne, ja 60, samo da... Verujte mi, toga dana sam ja bacio 10 tura do onog kući 600 dinara, a plata mi je bila 280. Supruga i ja smo celu noć brojali. I setio sam se taj džabe, te gospođe iz Skoplja. I kažem, evo je, gospođa, bolje džabe
raditi nego džabe ležati. I na kraju sam otero čoveku i turu i pesak i nisam mu ništa naplatio. Zahvaljujući njemu sam počeo da radim sa kamionom. Kod svakog čoveka nema veze da li je srednja, osnovna, fakultetski obrazovan, možete da čujete neku pametnu i da naučite nešto. Ja sam bio juče kod nekog obučara, kaže, moja čerka studira Akademiju umetnosti, likovnu umetnost. Pa kaže, sada sam čitao knjigu i ona kaže, i koplje, kad je prvo napravljeno, bilo je umetnost to napraviti, otkovati, naći vatru, naći gvožđe i napraviti koplje. To mi je rekao obučar koji blokeje menja na cipelama. Ja o tom nisam razmišljao. Uvek postoje oni koji je sramota raditi. A nije sramota pljačkati Srbiju i dovesti Srbiju do današnjeg dana gde smo mi danas. Moj sin je završio ekonomski fakultet bankarstva i hteo da se bavi proizvodnjom svinjogojstva. Jer je naučio da radi. Sramota je naraditi. Ali ljudi verovatno ne znaju za sramotu. Očekuju da im neko drugi napravi posao i da im dođe bolje i lepše, a ništa nisu uradili za sebe da im bude bolje i lepše. Život je stvoren da bude težak. Ako sami sebi napravite da vam bude lako, to je samo do vas. I danas je meni jako divno, lepo sa vama, a sutra me čeka naporan dan, ali teško meni ni pripada. Ja kad sam rekao moje majci na umoru, imala je 82 godine. Imala je 82 godine. I oca me je prekinuo, ovo je Zlatnikovo kolo koje je komponovano u Zlatniku pre 30 godina. Kad god je ocu čujem i vidim, meni je kao prvi put. Godine su prolazile, mladost moja s njima ode, ljubavi su odlazile kao kapi bistre vode. Kad bi htjela tebi da se vrati, i za sebe nemam puta, šta da tražim tamo gde je jedno divna ljubav prekinuta. Šta da tražim tamo gde je jedno divna ljubav prekinuta. Hej! To je život, to je kafana, to je dernek. Kad bi se ponovo rodio, uvek isto.